zajedno sa sovjetskom omladinom i tako dalje. A danas, pa mi smo đubretarska radna snaga sveta, čovječe, i Europe pogotovo. Ja sam bio u Njemačkoj, ja sam vidio kakav tretman naši ljudi imaju. Pa gori tretman ne imaju nego stoka, bre. Prijatelju, kad vidiš da je to jedan prljavi biznis da te navlače, kako mogu da uživam kad imaš 20.000 dece koje viče grobari, grobari, ej. I ti gledaš tu decu, a znaš da je pola njih drogirano i da koju budućnost imaš od toga? Drugo, ja sam u tome učestvovao. Ja nisam učestvovao to što je tad bila velika para, ne znam šta drugo. Nego jednostavno znam šta je poleđina, znam šta znači uprava puna političara i baraba kakvih. I znam kako te tretiraju kad se povrediš, znam kako te tretiraju kad im više nisi potreban. Razumeš? To je ono što je najstrašnije. Oni su ti, oni se smeju, oni su ti koji donose sve ostalo i tako dalje. Odluke i tako dalje. I sad vidiš polovine naše dece funkcionalno nepismeno. Pa kako ja mogu da budem sretan kad vidim, nekad smo pre 50 godina spadali smo u najobrazovaniju mladež u Evropi, u svetu, pazi.